Dani, dobrodošli na pres konferenciju kojom započinjemo novu takmičarsku sezonu, 100. jubilarnu za Fudbalski klub Radnički, nakon koje će se izvršiti prozivka fudbalera, a na kojoj ćemo predstaviti novog šefa stručnog štaba Nikolu Trajkovića. Današnju pres konferenciju vratit će se sportski direktor kluba Aleksandar Ivanović i naš novi šef stručnog štaba, kako smo malo prepomenuli, gospodin Nikola Trajković. Prvi može da se obrati direktor Aleksandar Ivanović. Dobar dan svima. Evo, posle kraće pauze... Posle kraće pauze za koju smo sami krivi što je tako kratka, a evo ponovo smo se okupili tu. Sa nama je od danas novi šef stručnog štaba Nikola Trajković. Znate svi kako smo imali jednu turbulentnu i dosta neuspešnu po meni sezonu, zato smo se odlučili za novu krv, za trenera koji gaji napadački fudbal, koji voli brži fudbal, tako da smo se opredelili za Nikolu. Kažem još jednom, od danas je on šef stručnog štaba. Ja ću samo nešto ukratko što se tiče plana priprema i to, poslije dajem reč novom šefu. Radit ćemo tu u Nišu do 1. onda se selimo za Bugarsku. Tamo ćemo biti 10 dana, odigrat ćemo 3 prijateljske utakmice i to se već sad znaju protivnici. Prva je Politehnika, druga je Slavija Sofija i posljednja utakmica je Akademija Pantev. Po povratku odigrat ćemo generalnu probu tu, verovatno na Čairu. Protivnik zavisi od rasporeda u prvenstvu. Vidjet ćemo kada dobijemo raspored. Sa nama su danas i 4 nova igrača. Vi ste dobili spisak ako treba da ponovim, ako ne znate se sami. Sigurno da ćemo dovesti do početka, to jest do polaska na pripreme još verovatno 2 ili 3 proverena i dobra pojačanja. Vidjet ćemo sa šefom sve šta i kako nam treba, šta se ukaže na tržištu. Kažem još jednom, radit ćemo tu u Nišu, imamo za sada uslova da radimo dobro. Sve što je šef tražio, to je i dobio. Evo, dajem reč njemu. Reč izvoli. Hvala, ministre. Prvo bih želeo sve da vas pozdravim. Evo bih da kažem da sam zaista počastvan da sam opet ovdje sa vama. Ja dobro znam gdje sam došao u koji klub. Ja sam radio u inostranstvu neki period, ali inače sam iz Srbije, tako da dobro znam i poznajem prilike u našem fudbalu. Dobro znam šta znači ime Radničkog, pogotovo kroz istoriju. Ali možda je ovo i dobar moment da se mi okrenemo više budućnosti nego prošlosti, ne iz razloga zato što mislim da je prošlost bila nedovoljno dobra, čak što više mislim da je prošlost bila sjajna i da nam ona daje neku obavezu više da nastavimo da radimo i da stalno razmišljamo o tome, ali jednostavno okolnosti u fudbalu su se malo promenile. Neki naši klubovi koji su nekad igrali finale Lige šampiona sada ne mogu ni dođu do Lige šampiona, tako da mi mislim da trebamo da gledamo malo realnije, da sagledamo sliku gde smo i šta smo i da se okrenemo samo u budućnosti i da o tome razmišljamo od danas pa u narednom periodu. Ja sam na raspolaganju za vaša pitanja, mislim da je tako najbolje. Naravno, izvolite sa pitanjima za obojicu. Imamo nekoliko pitanja. Rekli ste dobro znate gde dolazite, da ste pratili, znate i baš i klub, radili ste ovde, tako? Klub koji je onako imao dosta turbulentno tu blisku prošlu smislu promena trenera, posebno prošle sezone 4 i tako dalje. Imate tu neku vrstu možda bojazni ili naprotiv verujete da ćete vi možda biti neko ko će konačno uspostaviti neki kontinuitet rada ovde? Iskren da budem, verujem u svoj rad, verujem da ovaj klub ima potencijal. Dobro sam sagledao sliku, znam igrački potencijal koji imamo, tako da verujem da će sve biti pozitivno. Ono što ja želim od prvog dana svojim igračima i naravno svom stručnom štabu da usadim, to je da mi budemo pobednici, da gajimo neki pobednički mentalitet. Pokušat ćemo da igramo brži fudbal, ofanzivniji fudbal, zato što mislim da je to jedini način da mi možemo da vratimo poverenje u ovaj klub. Bez navijača ovaj klub je ništa, kao i svaki klub. A ja mislim da jedan grad kao Niš zaslužuje da ima prvoligaša koji će se boriti za vrh i mislim da ako uspemo da nametnemo ono što ja želim, mislim da će se vratiti publika i da će to biti neki dobar vetar u leđa. Tako da, što se tiče ovog drugog pitanja, iskreno ne razmišljam o tome, verujem u svoj rad i verujem da će sve biti pozitivno.
direktor je rekao da su se opredelili za trenera koji gaji brz, ofanzivan, napadački fudbal, da kažem. Koliko ćete se u radu prilagođavati onome čime raspolažete u igračkom kadru, koliko ćete nametnuti taj neki, i da li je to, da kažem, neki vaš rukopis koji, pošto ste uglavnom sada bili kao deo stručnih štabova, da kažem, možda i najveći iskorak samostalne trenerskoj karijere, na domaćoj sceni. Da, radio sam kao glavni trener u Norveškoj, u 3. i 2. ligi, nisam radio na najvećem nivou, ali ovo što ste rekli, najbitnija stvar u svemu tome je da prvo mi postavimo stvari kako mi želimo, da mi imamo neki cilj ispred sebe i ono što bih ja voleo igračima da prenesem u ovom momentu i da od prvog dana o tome razmišljaju, to je da razmišljaju samo o ofanzivnom fudbalu. Naravno da ima uvek i do toga koji igrači imate. Ali zato smo imali sastanak u klubu, razgovarali smo kakav nam tip igrača treba i pokušat ćemo da dovedemo takav tip igrača. Ako želimo da igramo brži fudbal, ako želimo da igramo fudbal koji je atraktivniji u Evropi, moramo da imamo i taj tip igrača. Tako da to je neka osnova svega i kao što sam rekao, pokušat ćemo prvo da nađemo takav tip igrača, a na tržištu našem, naravno, verujem da takvih igrača ima. A o kom tipu igrača reći? Pa uglavnom bih volio da kažem brži igrači, agresivni igrači, pogotovo u sredini terena. Mislim da ako želimo da igramo visoko, a to je nešto što sam ja obećao i nešto što ja želim, moramo da imamo i u defanzivnom redu brzi igrače koji mogu da brane dubinu. Jer znate kako, ako želite da igrate sa više rizika, uvijek ostavljate te prostore iza svoje zadnje linije, tako da i taj tip igrača koji igra u zadnjoj liniji mora da bude tip igrača koji može da odgovori tim brzinskim sposobnostima. Evo još jedno pitanje, izvinjam se što sam oko stručnog štaba, da li ste definisali kako će izgledati članovi stručnog štaba? Da, doveli smo trenera golmana, ja sam s tim momkom radio u Rostovu u Rusiji i radio je prethodne godine u Rumuniji, mislim da je kvalitetan trener. Druga stvar što se tiče stručnog štaba, ja sam to isto razgovarao sa svim ljudima, ja Đoleta poznajem, Đorđevića Vladu poznajem 15 godina, mi smo igrali zajedno i u Đeru 5 godina i u Zvezdi 2 godine, tako da se mi dobro poznajemo, mi smo prijatelji, konstantno smo bili u kontaktu i pratili smo radnički i razgovarali. Đole će biti važan deo stručnog štaba. Što se mene tiče, ja ću dovesti još jednog trenera, mislim da će ime biti poznato u naredna 2 dana i to će biti neki stručni štab, ali isto kao što sam rekao da želim da usadimo nešto novo u igračkom smislu, tako želim i da stručni štab bude profesionalniji. Ja sam razgovarao sa direktorom i prvo što sam tražio da se obezbede uslovi da mi imamo potrebne kancelarije da možemo da radimo na nekom nivou koji ja mislim da zadovoljava evropski fudbal. Znači, kancelariju gde možemo da skautiramo protivnike, gde možemo da planiramo treninge, gde možemo da vidimo posle treninga da li je nešto moglo drugačije da se uradi i to je neki preduslov da se od toga krene. Ja sam stvarno srećan da su mi od prvog dana to omogućili, tako da i stručni štab će biti mnogo profesionalniji. Ne znam kako je bilo ranije, ali ja želim da stručni štab bude mnogo profesionalan. Ime trenera golmana, možete nam kažete? Igor Pavlović, a novog trenera ću vam saopštiti za danas. Ostale kolege, izvolite. Kristina, izvolite. Gospodin Trajkoviću, kakvi su ciljevi i ambicije koje je klub stavio pred vas, stručni štab? Ciljevi moraju da budu uvek veliki. Znači, ja mislim da, kao što sam rekao malo pre, treba uvek da se razmišlja pozitivno. Mislim da imamo kvalitetne igrače, potencijal, pogotovo u napadu imamo. Mislim da bi defanzivno to moglo mnogo bolje. Oni će dobiti potrebne informacije skautinga prethodne sezone i dobit će sve informacije šta je moglo da bude bolje, a šta je bilo na OK nivou. Ja lično želim da se radnički bori za Evropu. I još jedno pitanje, da li je izazov da prvi put samostalno vodite klub u srpskom fudbalu? Izazov jeste, ali ja se toga ne plašim. Znate kako, ja sam mogao da radim u Malme, u vrhunskom klubu, prvi smo na tabeli, najtrofejniji klub u Skandinaviji, ali ja sam neko ko ne želi da bude u komfortnoj zoni, ja želim da imam neki izazov ispred sebe, ne plašim se toga, želim da razmišljam samo o tome da napravim neki iskorak i mnogi su mi pričali da možda vraćanje u srpski fudbal nije prava stvar, međutim ja to ne gledam tako. Ja sam neko ko je ovdje rođen, ovo je moja zemlja, ja želim ovdje da napravim svoje prve korake i spreman sam za to. I ovo još jedno kratko pitanje, spomenuli ste više puta igrači da ovaj tim ima potencijal, da li to znači da ćete zadržati kostur ekipe od prošle sezone? Ima neki igrači koji su pod ugovorom, naravno, ima neki igrači kojima je istekao ugovor, to može direktor bolje da vam kaže, ali što se mene tiče, mogu svi da dobiju priliku u nekom narednom periodu da vidim s čime raspolažemo
da vidim da li neka potencijalna pojačanja će doći ili ne, pa da onda sa nekom, da kažem, konačnom slikom odemo na pripremu. Hvala. Ja jedno pitanje ovako, potencijal omladinskog pogona, da li tu ima neki igrač koji je vama interesantan? Dosta sam pričao sa Đoletom i pričao sam sa Acom o tome, neki igrači su već priključeni, moramo da vidimo šta oni mogu da nam donesu. Mislim da je to isto jedna jako bitna priča u svakom klubu, da ti igrači iz omladinskog pogona koji razumeju šta znači taj grb dobijaju šansu u svom klubu, ali isto treba biti realan. Ti igrači koji dođu moraju da donesu neki određeni kvalitet. Nije samo poenta imati igrače i biti tu na broju, poenta je da se i oni razvijaju u smeru koji mi mislimo da treba. Znači, ako oni u tom momentu nisu spremni da odgovore zahtevima prve lige, možda neki od njih treba da odu negde da odigraju, da imaju utakmice u nogama pa da se vrate ovde. Mislim da je to neki najbolji put, a sada sve to će biti u rukama celog stručnog štaba, naravno, i direktora. Hvala. Možda samo oko ovih igrača koji nisu tu, a doći će, samo da razjasnimo. Imaš ne mislim na spisku? Da. Svi oni su iz različitih razloga. Neko je dobio 2 dana duže, zato što su igrali skoro sve utakmice. Ima i onih koji su po terapijama, kao recimo Bazile, mada je on i tu, Stefan Marjanović, oni isto, ali uglavnom ponedjeljak su svi tu. Oni su tu Rosić, Škrbić i tako? Rosić, Škrbić, Andrija Stojanović, Stefan Marjanović i Maka Gaku. Etongu je, on već je malo teže povređen, mislili smo da je to samo meniskus, međutim mislim da je nešto teže i tako da neće biti duže sa nama. Hvala vam, koliko više nemate pitanja, zahvaljujem se na prisustvu. Samo posle fotografije.